Uprkos kašnjenju, žetva u Pirotskom polju polako odmiče. Za sada je požnjiveno 15 do 20% površina pod žitom, kaže za televiziju Pirot Srđan Vidanović, savetodavac Poljoprivredne savetodavne stručne službe Pirot. Krenula je žetva početkom jula meseca, ali su skinuti uglavnom ozimi ječmovi koji ranije stasavaju za žetvu. I oni su ove godine dali jako lepe rezultate. Mislim da prosječan prinos ozimih ječmova je bio blizu 5 tona po hektaru. Kod pšenice, evo sad se zahuktava žetva, sa razlogom kombajneri čekaju. Ja evo sad sam i malo gledao zrno, još je, nije baš za kombajniranje. Traži još da jake su jutarnje rose, traži još da se obori vlaga. Koliko sam ja na terenu dobio izveštaje da je vlaga odgovarajuća, da se kreće negde od 10-11% do 12%, što je u redu, ali tek u kasnijem delu dana. Vidanović očekuje kada posao za desetak dana bude završen na oko 10.000 hektara pod strnim žitima u okrugu, prosečan prinos i solidan kvalitet zrna. Očekujemo za sada solidan kvalitet pšenice. Ako uspeju kombajneri u narednih desetak dana da skinu usevi, da se žetva privede kraj. Očekujemo solidne prinose ove godine, da budu blizu 5 tona i ovde kod pšenice. Kažem, jako je teško, ima na nekim parcelama je ležava voda i oboriva prinos. Negde usevi vizualno lepo izgledaju, a takođe je pšenica bilo dosta pojave bolesti, naročito lista, i onda to obara prosječan prinos. Dok imamo izuzetno lepih parcela, evo ova parcela do nas koja nije kombinirana, sigurno će blizu 5 tona dati prinos. Vidim da je lepo ravno žito na jednom spratu i da je pšenica dobra. Žetva u Srbiji privodi se kraju. U zavisnosti od primenjene agrotehnike prinosi su od 4 do 8 tona po hektaru. Pšenice je u Srbiji nakon 720.000 hektara 17% više nego pre.